se škole tiče, tu bi trebalo da postoji neki autoritet, a vi sada nemate autoritet, ni poslala me kod direktora. Da. Pritom ja to znam iz prakse. Dakle, ja imam mlađe dete koje šalju kod psihologa, koje šalju kod direktora, koje treba da se pošalje i kod psihologa i kod direktora. A jel su te pozvali da te pitaju da li da pošalju dete? Nisu me pozvali, on me obavestio o tome i to se nije desilo jednom. Postoje, dakle, ja imam starije dete sa kojim ništa od ovoga ne bi pratila i ne bi znala i sad govorim o svoj deci. I imam mlađe dete kome je mesto. Oni ne smije da ga pošalju u ćošak. Izbaci ga sa časa, on ne smije da ga izbaci sa časa. Pošalji ga kod direktora, sad ćeš mene da pitaš da li sme onda ide kod direktora. Dakle, da se ja pitam, pošto se ja i predstavljam očigledno u javnosti kao neki, ne znam, primitivni batinaš i meni odgovara. U odnosu na ovaj sistem koji se sad uvodi, pravac u kome mi idemo, ja bih volela da ja jesam i da ima više tih primitivnih batinaša, jer onda mene sačeka kući. Ti dalje kad pitaš što ste poslali kod direktora, šta si uradio, on će sigurno ti odgovori ništa. I reći će mene, poslao ovog nije... Znači što me mrzi. A sad znam, da. A njega voli, njega nije poslao. Sad zamislite, nema ni toga. A izgleda da neće biti, ne izgleda, nego na kraju neće biti ni toga. Ima jedan drastičan primjer i meni je žao što mora se pozivati na njega, ali da bi ljudi čuli o čemu se radi, da bi nas bolje čuli, moramo se uhvatiti za taj primjer. U školi više, prvo niko neće da bude nastavnik. Vi vidimo i sami po tome što... A zašto bi bio? Sinoć je bio roditeljski sastanak, ja gledam tu ženu i razmišljam zašto ti, ženo, sebe dovodiš u tu situaciju, koja je to plata, koji su to uslovi, ona ima troje dece, gde je tebi vreme, gde su tebi živci za tvoju decu, to je ajde, to da stavimo sa strane. Državna škola na taj način je autoriteti propadaju, u kući nema roditelja. I onda imamo dve opcije. Jedna je strana škola, u Beogradu imate, govorimo o gradovi, Francuska, Nemačka, sjajne škole, niko od nas skoro nema para za to, i imate privatne škole koje rade po sistemu našem od pre 30 godina i koje mi kažemo jao dragoceno, ali opet to treba platiti i mi za to para nemamo. Desila se tragedija u najboljoj državnoj školi i time je potpuno anulirana svaka ideja da tamo sistem funkcioniše. Da li možda zamislite kod tog učenika, da je htjela nastavnica da ga pošalje kod direktora i da je zvala njegove roditelje koji su juče bili u sudu. Šta bi oni rekli? Oni bi rekli ne, nemojte da ga šaljete kod direktora, ja sam velika majka, dobar roditelj, platit ćemo privatnog psihologa. S druge strane, za tragediju u Duboni mi je rekao jedan roditelj, i meni to i dan danas zveči u glavi, ja mogu da verujem da se to desilo u Ribnikoru, ja ne mogu da verujem da se to desilo u Duboni. I onako malo povređeno po čemu se to toliko razlikuje deca, on mi je objasnio suštinu, a sve dalje, ceo razgovor vodite na osnovu toga. Kaže, vašoj deci u školi neko, ako se pobiju, banalnost, reći će nastavnik, nisi smeo to da radiš, to nije lepo, pa će da prođe jedno 5, 6, 7 sati do uveče, sazna roditelj, onda će on pred spavanje, jer toliko si sa decom, da kaže, nisi smeo to da radiš, to nije lepo. Kaže, kod nas u selu nije tako. Kod nas će prvo nastavnik, pa će drugi nastavnik jer ti je iz komšiluka, pa će direktor jer ti je to od strica rođenog, pa će da dođe kući, pa će da mu kaže baba koja ga čuva, pa će strini da padne mrak na oči, pa će da izađe ispred kuće da će da ga sačeka komšinica koja će kaže, znala sam takav je, dakle, učestvuje zajednica u vaspitanju jednog deteta 20 ljudi. Kod nas ste sveli na školu, nastavnik, direktor je na kuću. Kući nisu roditelji, a u školi ne smete pošaljati kod direktora. A sve veći broj ubistava, ja se izvinjam što sam otišla predaleko, ali moramo tako da razgovaramo. Škola je deo šire konteksta. Tačno. Čine maloletnici. Ustanova, trebalo da bude. Trebalo bi. I mlađi punoletnici. Proizveli smo, nismo proizveli nevaspitanu decu, divno je nevaspitano, nemirno, divno je to. Proizveli smo prave kriminalce i ubice i idemo u istom pravcu još dalje i još dalje.